Uvek pred prepunom salom u Paraćinskom pozorištu tradicionalno paraćinski predškolci obeleže završetak svog boravka u vrtićima i predškolskim grupama nastupom koji pažljivo uvežbavaju sa svojim vaspitačicama, pa je tako i ovogodišnja generacija budućih prvaka priredila priredbu uz obilje plesa i muzike, pokazavši spretnost i umeće sticano mesecima u predškolskoj ustanovi Bambi. Na današnji dan se onako na neki pompezni način opraštamo od predškolskog. Današnji domaćini ove priredbe su predškolci iz osnovne škole Radoje Domanović, Momčilo Popović, sa njima zajedno gostuju i deca iz Čepura, zatim deca pri školi Stevanja Kovljević i Đura Jakšić. Učestvuje 9 predškolskih grupa. Imali smo 2 priredbe, odnosno sada sledi druga priredba pred prepunom salom. Deca će zvanično završiti obavezan predškolski program 13. juna, do kada idu u vrtiće. Maj mesec je obilovao aktivnostima, tako da će letnju pauzu iskoristiti i za odmor i za pripremu za školsko doba koje će za njih početi ovog septembra.